Эскадрилья, на мой сигнал! Откройте ватру из всех оружия! Три! Два! Один! Акселератор операди! Мотори нека раде пуном снагом! Задам! Че нас не смеју победити. Надо се да човек били зна шта ради. Сви зечеви, нека се спреме за скок у хипер свемир. Зове брат Надицу. Ти проклети сисери су се освободили и скочили у хипер свемир. Следите их. Следите. Неси стратио довольно мог времена. Опозови своје бродове. Ali uhvatit ću ga ja ponovo, a onda... Tišina! Šta jedan rod sisara može da uradi protiv kombinovanih snaga Imperije Krastača? Moraš da rešiš uzrok ovog problema. Centar koalicije sisara nalazi se na Džinusu. Ali kompleks, Džinus je zaštićen najmoćnijim odbranbenim sistemom u svemiru. Mogao bi da uništi čak i naš brod, Maticu. Da, zato moraš da nađeš špijuna dovoljno mudrog i sposobnog da nabavi satelitske odbrambene šifre. Imaš 48 sat. Nemoj opet da mi izneveriš. Stižem, romažna poruka od maršala. El, Mekatore, potrebne su nam tvoje usluge. Kao što vidite, veoma sam zauzet. Ali, kada mi plati... Želimo šifre odbrambenog sistema na Džinusu. Pa to je težak zadatak. Koštaće vas 5000 simulijanaca. 5000 simulijanaca? To je iznuđivanje, to je ucena. Naravno, to su moje dve specijalnosti. Prva polovina unapred, a druga nakon isporuka šifara. Dobro, dobro, imaš 48 sati. Bio si divan. Sve si nas spasao. A nije bilo ništa posebno. Baš tak, kaza svini! Zaslužio si da se rukujemo za prijateljstva! Da ti pokazam da sam ozbiljan, vraćam ti oružje koje sam ti uzeo. U stvari zapleni u tvoj sob. Ali Čoro, pa to je samo... Ne brini, bato moj! Znam, to je neka vrsta oružja bezlakih majmuna. Nisi mogao da prevari starog Čoru! Znaš, Vili, izgubili smo našeg inženjera Brusa, mahnitog babuna. Naći ćemo ga jednog dana kada se sve ovo okonča. A do tada, da li bi volao da budeš naš novi glavni inženjer? Ja? Stvarno? Samo, jednom bih morao da se vratim. Mislim, ovo je super, ali još uvek moram da budem sa mojim roditeljima. A idem i u školu i u tome slično. Ali sada moraš da ostaneš s nama i pomogneš našoj misiji, zar ne? Naravno, naravno, ali pitam se, jesu li krata čovek ovako loše? Molim vas da mi dozvolite da mu budem na usluzi. Prikazujem ti film o istoriji krastača iz istorije arhive Džinusa. Nekada su krastače bile bezopasna rasa. Strasno su volele da kupuju na rasprodajima po sniženim cenama. Krastače tehničari stvorili su svetsku kompjutersku mrežu, koja li upravlja veštački vid inteligencije pod imenom Kompleks. Kompleks je stvoren da reši probleme sa saobraćajem, kontroliše kamatne stope i radi sve one dosadne stvari koje krastače nisu htele. Ali jednog dana krastače su otkrile da je Kompleks preuzeo vlast. Postao je njihov gospodar, a ne sluga. Kompleks je poslao krastače u ratne pohode i uništio sve i svakoga ko je pokušao da ga zaustavi. Čitava površina rodne planete krastača sada je pretvorena u fabriku od 7 nivoa, u kojoj se proizvodi bezbroj ratnih brodova i oružja, a sve s jednim ciljem da krastače preuzmu potpunu vlast u svemiru. O, Baki, a koliko brodova vi imate? Gledaš u njega. Da vidimo, Brusovo rezervno delo za ratni brod trebalo bi da bude ovde negde. Aha, evo ga.
obuci ga za slučaj da tamo upadnem u nevolju. Gde je to tamo? Na Vorenu, mojoj rođenoj planeti. Pokaži mu, Blinky. Pogledajte reklamni film turističke agencije s Vorena. Dođite na Voren, dom svih sportova i igara poznatih u životinjskom svemiru. Igrajte se sa našim terenima za golf i minigolf. Uživajte u našoj savršenoj klimi, čistom vazduhu i zanosnim pejzažima naših lepih plaža. Da, dođite na Voren, gdje je svaki dan praznik i gdje ima zabave za celu porodicu. Sad kad su ga krastače osvojile, ne znam šta ću tamo da zateknem. Znam da neće biti prijatno. Gledajte te oblake. Voren nikad nije ovako izgledao. Ovo je užasno. Jedna moja planeta. Je gore od onog što sam zamišljao. O, grozno smrdi. Atmosferski merač pokazuje visok procenat metana. Da, raj su pretvorili u močvaru. Ali to znači da bi morali da promene klimu na cijeloj planeti. Niko to ne može da uradi. Izgleda da krastače mogu. Nema drugog objašnjenja. Dođite ovamo, našao sam nešto. Liči mi na radio uređaj krastača. Mislim da je kartica još uvek ispravda. Možeš i da je učitaš, Blinky? Pokušat ću da izvučem glavne informacije. Sačuvano je 5% poslednjih informacija. Test našeg klimatskog konvertora uspešno je završen. Zbog toga se vraćamo na brod Maticu zbog invazije na Džinus. Moramo da upozorimo Džinus. Idemo. Stigla je tvoja pošiljka. Jedan dekorder. Garantovano će ti se otkriti odbrambene šifre bilo kojeg kompjutera. Treba samo da ga aktiviraš. Ti si ponosi dika svih špijuna. Zadrži svoje hvalospeve. Daj da vidim pare. Sram te bilo. Misliš da on negator ne plaća svoje račune? Tikere, imam nalog za tvoje hapšenje. Ne, pa to je Buldokić. Žao mi je, Tikere, ali ja sam važni. U ime odbrambenog saveta koalicije ujedinjenih životinja, ovim te... O, ruke su mu hladne, nekoga je sredio pre nas. Namirisao sam još nekog. Nije ovde. Kogod da je to bio, zbrisao je. Nema veze. Obavili smo posao. Javit ćemo se savjetu da vidimo šta nam je sljedeći zadatak. Bolje da se vratim na zemlju. Zakasnit ću u školu. Onda ću morati da zaposlim nekog drugog mehaničara. Gdje ti je šlem? Idem da ga donesem. Bolje da pričuvam o Vilije za slučaj da... Čekane, Baki, Baki, moraš da me primiš. Baki. To je Bruzer. Mora da je čuva za Brusa. Ima da ščepam krastače koje su mi sredile vrata, platit će mi te proklete krastače. Ej, to nisi ni morao da pitaš. Dobro bi mi došao još jedan svemirski mornar na brodu. Skršit ću ih, slomit ću ih u para bačana. Skršit ću ih, skršit ću ih. Pažnja! Primljen si. Bićeš stražar na brodu. Da, gospodine Bruse. Pa ti si živ. Puštaj me ti, velika majmunčina, ne mogu da dišem. Ovo nije majmun, šta ti radiš u odelu mog brata? Bruzere, spusti ga! Vili je dobar, on je prijatelj.
popravio je fotonski akcelerator. Molim te, nemoj da povrediš našeg prijatelja Brozera. Ako ti tako kažeš, Blinky. Izvede, Vili. Nema problema. Vili, imamo sastanak sa savetom. Ti komanduješ dok se ne vratimo. Razumem, kapetane. Stavit ćemo Brozera u borbeno odeljenje. Kad nađemo još jednog mehaničara, bit ćemo spremni za akciju. To se može srediti, kapetane. Ovo je zaista zastrašujuće. Krastače su usavršile planetarni klimatski konvertor. A Džinus je sljedeća meta invazivnih snaga krastača. Besmislica, ne bi se usudile, ne pored našeg odbrambenog sistema. Ipak smo odlučili da treba da ojačamo našu svemirsku flotu. Evo je... Kakva je? Ali bolje išta nego ništa, bar je ratni brod. Izvini, jesi li ti mehaničar za borbne motore? Tako je, da li kapetan opravdane ljute ovde? Pobude, gospodine. Kapitane Zekane, nadam se da nisam mnogo zakasnio. Dozvolite da se predstavim. Ali Mekator, mehaničar za vortne motore. Vama ne usluzi. Izgleda je dobar, ima dobre preporuke. Ima nešto u tom Almegator zbog čega mi se diže dlaka. Zato što je reptil, a nisam čuo da iko rekao nešto dobro o reptilima. A zato je šta naš narod kaže i za pirate. Ne radi to, Baki. U redu, ale. Pružit ću vam šansu. Komandire Budogiću, da li ćete vi upravljati neustrašivim? Tako je, momče. Moja posada vas čeka na polju. Ovdje mi je nešto poznato. Ne, da, već sam te negdje namirisao, ali ne mogu tačno da se setim gde. To je zato što sam reptil. Svi reptili isto mirišu. Nikada ne zaboravljam mirise. Vidimo se među zvezdama, Baki. Slažem se sa Jenničarom po ovom pitanju, Baki. Jednostavno ne verujem tom tipu, možda bi trebalo da ostanem. Ne brini za nas, Vili. Moraš da se vratiš kući i ideš u školu. To je naređenje. U redu, Vaki. Ali vratit ću se čim budem mogao. Čuvajte se. Te zdravo, Vili. Ne, ne. Kole to žuriš, genije? Znaš, video sam krastače koje su strašnije od tebe. Slušaj me, McKenna. Izazivam te na okršaj učionici u 3 sata, gde ćemo se boriti s oružjem koje ja odaberem. Važi. Bolje će ti biti da budeš tamo, inače... Fotonski akcelerator je tamo! Naravno da jeste, zamisliš da ja to ne znam? Bože, bože, kakav divan brod. Da, zaista sam impresioniran. Izgleda je sve u savršenom redu, zaista. O, fotonski akcelerator je tamo. U, vidi tu gomilu banana, da se tako država brod. Sve sta toči. Imamo ovdje. Da vraci tu tvoju ljegovu zadnicu, ovaj vam vreća krilsti! Ima stoliko drskosti da zabav da se ostavno da mu nije mjesto. To me tako nervira! Novac? A ja sam pirat. Ali to je Vilijev novac. Ali kao što kažu pirati, svaki novac je piratski novac. Sako se ne vrati. Uzet ću ga da mu ga pricuva. Šta si odlučio, i ja joglovče? Rekao sam da ja biram oružje, a ja sam izabrao ovo. Hoćeš da ti istučem pačetom papira? Uradit ćemo veliki naučni projekat zajedno. To je kompjuterizovana daska za sankanje koja analizira svaki pokret koji napraviš. Brzinu, ravnotežu,
neću da pravim nikakav naučni eksperiment za seka perce. Dobro, ako si se uplašio... Ej, Dak, ovo je super! Kompjuter ugrađen u skateboard. Dobro, napravit ćemo ga. Ali ako ne dobijem dobru ocenu, postaćeš hrana za pse. A sada, za samo 30 žaba dinara, specijalni kupaći kostim iz žabljeg magazina koji vam predstavlja supermodel Taruha, može postati vaš. Strana po strana, članak po članak, puni svetskih lepota. Žablji magazin, mesečni magazin koji vam na svojim stranicama otkriva sve lepote zdravog sporta. Gobi se, zavljati smo. Odlazi. Žabog! Sljedeći put ćete dobiti po glavama. A kako je to glava? Ja komandujem invazijom na Džinus. Ovo je moj brod. Sada je moj. Imaš li neku primjedbu? Ne, najmanju tvoje. Kompleks izgubio poverenje u tebe. Ja sam ovdje da bih osigurao uspjeh invazije. Gdje je tvoj špiju s obrambenim šiframa? Na putu je ovamo. Bolje da jesne. Bruzere, Čora bi jako volio da porazgovara s tobom i Blinkijem. Naravno. Igavi svemirski reptil! Znao sam te, ne možem da mu verujemo! U redu, kompjutru, daj mi sve odrebene šifre. Baki, neko nam je provalio kompjuter uz pomoć dekodera. Almegator, zašto vas nisam poslušao? Bruzere, moramo da provalimo ta vrata. Da, gospodine, ja ću da ih provalim. Nema ga. Šta li namerava? Nema kuda da ode. Beži u žabakopteru. Idem za njim. Jao, kako bi volao da ga upucam u ta ljigava leda? Hajde! Nadam se da je sve u redu s tim reptilom. Meni nije ličio na mehaničara. Zdravo, Bruzere, zdravo, Blinki, šta se dešava? Zvezde krastače. Brod matica krastača. Ne smemo da mu dozvolimo da pobegne s tim šiframa, ni po koju cenu. Pucaju to krastavog gada i sredi ga. Sad imam zekane Baki. Moje vrata. Jenny, jesi li dobro? Oh, Almegator nam je sabotirao sve šifre za pristup, bespomoćni smo. Bože, šta se dešava? Vili, vratio si se. Baš si izabrao loše vrijeme za posjetu. Imam ga! Imam zeka na Bakija! Zatvorite glavni ulaz! Zatvorite!